sa ljudima. Ajde da se mi malo vratimo na tvoj strip, koji je meni veoma, veoma interesantan i da ipak još malo onako detalja ispričamo o njemu. Ovo su glavni likovi, je li tako? Likovi koji se... Šta je zapravo ovde pozadnje? Ajde pričaj, ja sam ga sad dobila, ti mislim... To je neka, šta su rekli o stripu, znači, kao kritika. Znači, imamo New York Le Monde Observer, Bolivija Tutan John i Frank Čobanski, urednik Nacionalnog dnevnika. Čobanski. Urednik Nacionalnog dnevnika. Pa ja njega obožavam, znači, Čobane, pozdravljamo te. A vidi ovako, kaže ovako, Bolivija Tutan John, supruga Manito Bola. Popa, ja moram da te pitam, stvarno, ja se sećam i kada si se pojavio i moja sestra je tvoj veliki fan i od početka i ona mi je negde skrenula pažnju i onda prosto sam negde i ja pratila. Odakle ta inspiracija, zaista tako, ta veoma interesantna? Život, prvo svega ja sam imao jako težak život, zajedno, znaš. I tu se rađa onda inat, tu se rađa želja za dokazivanjem. Onda ja kao blizanac u horoskopu, kao jedinac i kao čovjek koji je preživljavao dosta nekih teških trenutaka u životu, možda zamisliš koju sam ja imao želju da kažem i kao čovjek koji je imao neki dar, zaista sam. Ali sam opet i to moram da otkrijem, znaš, nije to bilo baš tako kao ja sad sam se rodio i znam da ja to znam da radim. A kako si, evo, odličan si mi šlagvor dao, kako je zapravo došlo do toga da si ti shvatio da imaš taj jedan dar koji je zaista velik? Pusti ti to, stvarno su svi skromni, o Bože, dragi. Ali kako si došao do toga, kako je to? Jedna lepa vrlina. Jeste, lepo. Jeste. Kaži mi, molim te, kako je došao do toga?